Sada ću vam ispričati 3 priče na temu šta bi bilo da je bilo. U stvari pričamo o događajima koji su mi se dogodili, u kojima je ipak presudilo to, ono što kažu, ako ste poznati i ime ste, ipak se neki drugi respekt ima nego prema nekome koga ne znamo i tako je to. Znači, meni su se dogodile 3 stvari, počet ću sa prvom stvari koja mi se dogodila u Čačku. To se dogodilo pre jedno 35-6 godina na bazenu. Pošto je mala ćerka moja bila ovde u školi, ja dođem preko leta, kad smo u Čačku, ako nismo na moru, ona se kupa na bazenu. I u tom periodu bila su onako turbulentna vremena, postojali su kojekakvi žestoki momci, tako ta imena koja su bila poznata. I događa se na bazenu da jedan poznati momak iz Čačka, koji je radio kao spasioc na bazenu, ima problem sa jednim od tih, što kažu, tih opasnih momaka, žestokih iz Čačka. U stvari radi se o Božu Divljaku i pokojnom Planiću. Izbilja je svađa između njih i sada izašli su da se potuku na bedemu. Tu ima još nekih koji gledaju i ja sam prisutan. U jednom momentu Planić zadao jedan dobar udarac Božu, ali Božo nije pao na to. Uhvatio ga je i oborio ga na bedem. Pošto je dole ona cementna ova podloga, uzeo je glavu i počeo je da mu lupa glavu o cement. Ja u tom momentu već pokušao sam da reagujem, da to razdvojim, da ne bi bilo išlo to mnogo dalje. Ali u tom momentu kad sam ja hteo da razdvojim, da dignem Boža, meni je prišao jedan momak, jeste malo manji od mene, ali ovako širi u ramenima, koji se stao ispred me, kaže, šta je, šta se ti mešaš? Ja kažem da razdvojim, on kaže, skloni se, ja ovako, on je mi malo me odgurnuo i kaže, skloni se bre. Šta ćete ja, pošto to baš i nije toliko moj problem, ja se odvojim, odmaknem se i znači to je tuča je završena i sad ja ne znam šta se događa, glavno je bilo da je bila priča posle toga. Taj momak koji se umešao, on je radio sa Božom Divljakom u isto vreme kao spasioc na bazenu. I sad oni dole sede i počinje nešto priča oko te tuče, sve kako je šta je bilo. I taj momak koji je mene odgurnuo, to sam ja čuo da je tako bilo. Sad ja to ne znam, ja ništa proveravao, to je samo priča. I on da bi nešto kao i on rekao da bi možda dobio na nekoj važnosti, ovo je ono, on kaže, ma tu, kaže, i ja zamalo jednoga što nisam izudarao, kaže, nego sreća, kaže, učuta, kaže, skloni se momak, kaže, inače, kaže, eto, prosto, kaže, izudarao bi ga, znaš. I nekoga je upitao u tom momentu ko je. Ja sam bio na gornjom bazenu i silazim na donji bazen, pošto mi je ćerkica bila na gornjem bazenu, silazim dole na bazen, onako sam mršav, sam 75-6 kila, imao sam dugačku kosu do ramena, onako friziranu, i on me je primetio. I pokaže, rekao, onaj gore čupavi, nekoga je upitao kao, pa znaš li ga, kaže, ne znam, kaže, prvi put ga vidim da je ovde. I neko od tog društva bez veze ga je upitao za mog burazera. Šta misli o mom burazeru? On je kao odgovorio da je moj burazer mnogo jak momak, ovako već ruke kad te uhvati ovo ono,
Ali je odgovorio, kaže, ne znam, kaže, ali čuo sam, kaže, da ima jednog burazera koji živi u Francuskoj, za koga kažu da svi, kaže, da je zbilja mnogo, mnogo opasan momak. I tamo je postavio, kaže, to si čuo, kaže, pa da, kaže, kažu da je opasan momak. I taj mu je odgovorio, pa vidiš onaj čupavi, od ozgo što silazi, to je taj burazer iz Francuske. Ja ne znam da li je tačno. Bili su tu izmislili ljudi ili šta je. Kažu da je taj momak pobjegao sa bazena. On 2 dana nije dolazio da radi. Nije smeo da radi, dok ga nisu ubedili da dođe. Jer ako bude imalo kakvih problema, sredit će oni to sa mnom, da baš ne bude neke frke. Verujte vi meni ljudi, ja pojma nemam ni ko je taj momak. Da ga danas sretne, mogo je da dođe, možda priđe da me udari. Ja ne bi znao zašto. Kažem ti ja, ako nisam reagovao u momentu, kad je on mene ono malo kao odgurno i ovo ono, da imam ja poslije toga nešto da tražim. Neka, ako je on bio zadovoljan s tim što je uradio, ako je osjetio se malo važan i ovako nešto da je to tako, pa neka je. Meni to ne smeta. Kažem vam, to je taj događaj. Znači, to je ono ime. Sad ja imam u Francuskoj 2 slučaja koja mi se događaju, isto kaže se ime. Dobijam ja 21 dan zatvora. Zbog čega? Zbog neplaćenih kazni za parkiranje i tako te stvari. Moja prva žena je vozila kola. Kola su bila na moje ime i ona sve te kazne što je imala, ona ništa nije plaćala. Tako kad je ona mene ostavila 1-2 dana kasnije, sve to stiglo na naplatu. I meni dolazi žandarmerija na radnom mestu, pokupi me i vode me u žandarmeriju. Mene je taj šef njihov objasni mi šta je. Ja kažem, pa dobro, šta ću ja, tek sam počeo da radim, ovo platit ću i ovo ono. On meni kaže, da sam ja poznat od svih policija u Strasburgu. Sve policije me znaju, anti-gang, sve te policije me znaju, osim oni u žandarmeriji što me ne poznaju. Po njegovom shvatanju, ja sam neko koji radi za policiju, mislim, taj sam indikat, kako se kaže, indikant ili ovo ono i tamo vamo, znači da radim za njih. Ja ga pitam, da li može da oni mene puste, ja ću to platiti 2-3 puta, nema nikakvog problema, da ne idem u zatvor. I on meni kaže, može, sve zavisi od vas. I sad ja osjećam otprilike šta bi to trebalo da znači. Znači, pošto oni računaju da ja radim za ostali policiju, da bi mogao da počnem i za njih nešto, onako da radim malo za njih. Taj rad za njih policiju, oni ne kažu da radiš kao cinkaroš ili tako to stvari, oni to kažu ti nous donnes un tuyau. To na srpskom znači ti nama daš kao jednu cev. Cev, kroz cev prolazi voda, prolazi gas, prolazi nafta, prolazi to, ali to za njih znači protok neke informacije. Znači ti nous donnes un tuyau znači da nam daš neku informaciju. A to na našem znači cev. I oni to značu da zna on da je tuyau znači cev. I ja ga pogledam onako sa osmehom, kaže, nema šefe nikakvog problema, zato možemo da ga se dogovorimo kako hoćete, znaš. I onako sav zadovoljan, kaže, pa dobro. Ja kažem, znate šta, trenutno baš radim neku vodoinstalaciju, centralno grejanje i tako sve stvari, imam neki plastičnih cevi, imam neki bakarni cevi, imam neki pocinkovanih, pa koliko ćete metara da vam donesem? Verujete vi meni, posle 5 minuta ja sam već bio u ćeliji zatvorskoj.
Znači, trebam da ležim te 3 nedelje, ulazim velika prostorija, to je kao dnevna soba gde oni posle spavanja tu su, ako ne rade u ateljeu, imaju 2 stola gde sede po 10-12 ljudi i ja gledam gde ima slobodno mesto 7 za 1 sto, onaj čuvar u zatvoru ulazi na onu tablu, stavlja moje ime. Ustaje jedan sa jednog stola, ustaje drugi sa drugog stola, pogledali su i ništa, završeno je to. Posle podne, ručak je oko 2 sata posle ručka, jedan momak koji je za mojim stolom, meni lepo kaže, priđe mi, kaže, ti ovdje nećeš da imaš problema. Ja kažem, kakvi problema? Ja nikad nisam bio u zatvoru, mislim. Kaže, pa tu, znaš, ti novi kad dođu, obično ti stariji koji imaju duže kazne, bilo je jedan zbog ubistva je bilo je po 10-15 godina, kaže, to oni ti stariji, kaže, tim novima, kao idi, kaže, ono kiblu isprazni, idi, očisti sto, pometi, tako te stvari. Ja ga gledam, pa dobro, kažem, dobro, pa šta je to, što ja neću imati problema? Kaže, znaš, oni možda i ne gledaju novine, ali ako gledaju, kaže, gledaju onu stranu, ono obično koje je negde ono sa suđenja, da li je neko osuđen, neka pljačka da se dogodila i neka krađa i tako te stvari. Kaže, ja sam neko ko gleda cele novine. Kaže, sve stranice ja gledam i pored tih stranica, tih novina kriminalnih, kaže, ima jedna stranica, kaže, ja pratim sport i ovako. Kaže, veoma često, kaže, ima tvoja slika se pojavljuje, Popović, kaže, još je ponovo i boksu, opet je nekog nokautirao i ovako, a 1-2 puta se dogodilo isto da ima neki članak u novinama o tome da je neko dobio batine od tebe. Tako da ti ovdje nećeš imati problema. Zbilja mogu da kažem, 3 nedelje, meni ono šta mi je trebalo da sam zapitao bilo kog, dao bi mi. Pomogao mi tako da sam ja te 3 odležao, ali poludeo sam. Ne volim to da budem zatvoren i ovako. Ali eto, to je to isto ime. Ime, mada ono u zatvoru kaže, znaš, on je ubica, pa šta ako je ubica? Pa što? Znači, trebam da ga se plašim što je ubica. Pa sigurno da me napadne, da neću da ga štedim. To je on možda jednom ubio u nekom afektu ili ovako ili ono. Oni odmah uzmeju da je to opasan čovjek. Imate vi mnogo opasnih ljudi koji nikad se ne bi nadali šta su ti stani ljudi da urade. Ne pričam o meni, mislim. To, jer ono što ja bi bio u stanju da uradim ne bi poželeo nikome. Nikome da se to dogodi šta sam u stanju ja da uradim. Mislim, ali za ozbiljnu stvar, da mi siluje dete, da mi napadne familiju, da mi ovako, to ne bi volio da sam na njegovom mjestu. To je jedna druga priča. To je ta druga priča i treća priča koja mi se događa. Radim u jednom baru sa ovim barskim damama. Dolaze 3 momka po licu, vidi se da su imaju ovi cigani, francuski, istetovirani, oni imaju 3 tačkice na lici, tako te stvari. Uđu oni, naruče piće i pričaju ovako onako i onda počinju nam nešto malo glume, tvrde momke. Jedan nešto izvadi nož kao onaj skakavac otvorio, pa ga otvara ga, zatvara ga. Drugi izvadi onaj pendrek, onaj što se izvlači, onaj metalni, ne znam kako se zove, i on to nešto onako lupka ovako. Treći izvadi ono što mi kažemo na volovska žila, isto onako i tako te stvari. Predam ja i pitam ih šta će to vama sve to? A oni, pa onako, mislim, foliraju se. Ne da počinje tu nešto priča ovako i nešto malo. I jedan kaže, imam ja jednog prijatelja, kaže, koji radi sa mnom
radimo u klanici. Kaže, bokser je, kaže, zove se Žaki Bojer. Kaže, dobar je bokser. Ali priča mi ovako, priča on meni, kaže, često ovako kad pričamo, kaže, ima jedan bokser kod njih u klubu, jedan Jugosloven, zove se, kaže, Popović, Vladimir. On kaže da je taj momak, Žaki kaže da je taj momak mnogo opasan i kažu da radi po barovima i tako tim. Kaže, pa bi volio da ga upoznam. Pogledam ga ja, kažem, volio bi da ga upoznaš. On kaže, da. Ja mu pružim ruku i kažem, evo, imaš čast. Ja sam Vladimir, on me gleda, ja kažem, ja sam taj Vladimir Popović. On je se sa mnom pozdravio, svi ostali su pozdravili se, gledaju me, kažem, evo, ja sam taj. I onda im kažem, lepo, te stvari lepo spakujte i stavite u džep. Bez ikakvog problema su oni to spakovali, stavili su u džep. Nastavlja se priča, oni mene pitaju, pa šta bi ja uradio kad oni, da imam problem sa njima. Oni nisu ni svesni da ja kad sam naslonjen na bar, ima onaj visoki deo bara gde oni sede, ali ima onaj niži bar gde je obično sudopera i tako te stvari. Kad sam naslonjen na taj bar, stavim ruku na bar, da mi se dole ruka, ne vidi mi se ono prsti ovo. Ja u tom momentu kad sam naslonjen na bar, ja držim mačetu od 70 cm, onu za sečenje bambuca koja mi stoji u ruci. I oni kažu, šta bi ja izvadim onu mačetu, kaže, momci. Celo vreme dok pričam s vama, ja ovo držim u ruci, dok vi vadite one tamo vam. Šta ćete? Da je nešto počelo, nekome bi glava odletela među vama, onom bar prvom koji bi posle šta bi